U Drini se pliva, u Kudu se igra. Dobro, došli naš vlog, mi smo krenuli za jesen, šta još da kažem? Ne možeš i na naš vlog. Kažeš se dobro došao na našem današnjem vlogu. Pitaj Stefkovisnih tata. Poštovanje, ja sam Lazar Božić. To je spravo sasvim. So, ge? Sve skup, ge? Zdravo, dobro došli na naš vlog. Mi smo krenuli naš sljedeći seminar u SN. Domaćini su Kola SN. Pozdrav! Idemo jest. Dobar dan, stigli smo, Tanja mi govori šta trebam reći, idemo jest u Losterija, gladni smo, nervozni smo, stigli smo... Niko nije nervozan. Ti nervozna, Dejana, nemoj se srati. Ja? Ja rekla. Va, pff. Veoma su iz Losterija, lajko. Ma, tam pa lijevo. Sad sam htio reći, malo smo ranije stigli. U 6 počinje program. Dejana se hoće još naspavat. Ja. Ako mi dadne Marko Tešić i Teodor Gavrić koji igraju u Kudrini Augsburg, ja, ako je on meni dadnu spavati, ja ću malo odspavati. Nije spavao u kolima, ge? Ja sam vozio. Ja sam vozio. Ja sam vozio. Mi smo snimili. Da. Teodor je snimio kako Lazo vozi. Jer je Tanja spavala dobrih 5 sati. Od 6 sati vožnje. Tako da, eto, da znate istinu, bude neko nešto drugo rekao. Laži. Ja, laži, bravo. Ćao ljudi, mi smo stigli u hotel. Ovo je naša soba. Very pretty. Zadovoljne. Ovdje su momci. Da vidimo kako je njihova soba. Ćao! Ćao! Jeste zadovoljni, momci? Wow! Wow! Naša soba. Ko ovdje spava? A vi ste morali ispred televizora? Ako se trenira noge. Čekaj. Zar se stidi da snimi za vlog, samo da znate. Pravi se bitan i važan. Jako neprijatna situacija, ljudi. Jeste spremni? Saznali smo da Teodor nosi XL. Sad se Lazar boji da on ipak treba XXL. Kaki je tvoj plan da svako nas ovdje pozna? Instagram. Drina s maskoće. Željezno. Freddy, šta je tvoj plan? Da nas ovdje svi poznaju. Sa Lazarom i to je to. O, brat moj. Šta je rekao? Da bude samo sa Lazarom. Marko, šta je tvoj plan? Lijepo druženje. Kako ćeš ti upoznati nove ljude? Kakav je tvoj plan? Pa niš neka lagana priča, čao, kako ste, odakle ste i tako da. Može pa. Lagano. A ja, šta ću se raditi? Pa normalno. Tanja, koji je tvoj plan? Pa da upoznam nove ljude. Ja, kako? Da se družimo. Pa kroz priču, i zabavu, i igranje. Pa i da. Dini me cest. Ćao, čao. Pa ovo sad. Ovakve stvari. Mi smo iz Kudrina Augsburg. Ti
sad moraš pogoditi gdje je Augsburg u Njemačkoj. Ako pogodiš, mach ich zählige Stützen. Ako ne znaš, machst du 10. Bundesland. Bundesland und zwischen zwei welchen Städte. Oder soll ich noch, Digga? Ein Bundesland. Bundesland. Bayern. Okay, okay. Neben welcher großen Stadt? Neben welcher großen Stadt? München. Hajde, hajde, Onda vas što smo. Locker, Bruder. Die Augsburger, Digga. 1, 2, 3. Mi smo iz Augsburga. Okay. Ako ti pogodiš gdje je Augsburg, ja moram vratiti 5 sklekova. Ako izgubiš, Und Großstadt daneben. Nochmal. Wo ist Augsburg? Bundesland und Großstadt daneben. Ich weiß es. nicht du, er. Nein, nein. Nein, nein. Bayern, Okay, Bundesland. München ist eben raus. Junge, was ist das? Ihr seid so einfach, Digga. Aber dass er das weiß, ist verrückt. Also, Länder. Mogu znati koliko ansambla imate? Pa imamo... Ne. Ako ja mogu kad te mi su saznati. Dobro. Aj, mi imamo školicu, dečji ansambl, omladinski ansambl, izvođački ansambl i veterane. I pripremni ansambl. A vi? Mala grupa, srednja grupa, prvi ansambl i veterani. Dobro, aj pogledaj šta misliš, koliko imamo? Na 230, Ok, a vi imate 150. 140. Mi imamo 180. Niko nije pogodio, eto ni jedan. 5 zajedno. Kolega Luka iz Leverkusena, najbolji igrač, nas smotri, hoće da vidi da li je pametniji od mene. Slušaj, Nije teško. radi se o tome. Ti moraš pogoditi koliko članova ima Augsburg Drina, a ja ću pogoditi koliko vi imate. Ne znam. Znaš ti? Ajde od prilike, znam. Znaš oko prilike? Sigurno. Igrača. Da. Da. Ali ukupno? I rekreativci. Sve. I B, A, i Sve. Dobro. Okay. I radimo plus minus 10. Okay? Okej. A vidiš, mi imamo školicu, dečji ansambl, omladinski ansambl, pripremni ansambl, izvođački ansambl i rekreativci. Znači 6. 6 grupa. Koliko vi imate? Samo reci. A, B, C, D, i rekreativci 5. 5. Ajde, dobro, gađe, koliko imamo? 185. Ok. Više, a? Ok. Vi imate... rekao sam A, B, C, D i rekreativci. 5 grupa, ako računamo po 30... 160. Dobro, ajde sad ti prvi reci koliko imate. 180! Ne? Koliko ti imaš? 115, otprilike, 115. 115! A mi smo malo. O, lijebe, dragi, ništa, pobijete. Lige štice, 5 komada. Ajde, brojimo. Na pesnicama, 1, 2, 2, 1. 4. Ma ja! Ako ti ne dobijaš six... Kakav je bio današnji dan? Super, ne može bolje. Nema šta, gdje je Luka? Evo ga tamo. Luka! Kakav je bio današnji dan? Dan je bio predobar, bio sam s Olisa, bilo je predobro, brate. Kidanje, brate. Kako išla pjesma? Ma jesi me, daj, pa sad me pita, brate. Nešta Ilija, Dilija, oženi se Ilija, opa!
Firmo Krstić, upravo se narod sprema. Ne znam tekst. Koliko si gladan? A šta si ti sebi uzeo? McCrispy, Cola Light, curly fries, ketchup and ein cheeseburger ohne Gurke. Šta misliš da bi trebao McDonald's biti nama sponsor? Ne! Ipak su mi sportisti. Ali mi uvijek završimo ovdje. Što ti kažeš? Teddy? Deine Bestellung. Drugi dan. Spremila se za doručak. Kako smo jutros, ljudi? Jeste dobro? Jasno. Što je to? Pola sata. Sjedimo ovdje, ja sam već nervozan. Ako je neko vidio Boru Majstorovića, nek ide da ugasi ringišpil, ne znaju ga ugasiti, 20 minuta vrti. 1, 2, raz, 2. 1, 2, raz, 2.
Evo mene, opet. Vidimo se 23.3. u Augsburgu na, kako se zove? 22. Izvinjavam se, 22. Kako se zove nastup? Na festivalu. Aj babona, razgul bona, Nijedne. Kako nam je bilo? Ko će početi? Ćao ljudi od mene, seminar je bio top, nema šta, lijepo druženje, dobra ekipa. Što lažeš? Ne lažem, to je top i nešto ide pozdrav za ekipu iz Esena. Teddy, kako je tebi bilo? I meni je bilo top, meni se koreografija baš sviđala i juče žurka bila je top, ljudi iz Frankfurta, pogotovo i Esena. Dejana, kako je tebi bilo? Meni se isto mnogo svidlo, meni su najbolje bile Vlaške igre i igre iz Crne Gore, i žurka je bila top i majice su im prelijepe. Lazare, treneru, kako je bilo vama? Dobro, ja nisam trener, kod drugo. Meni je bilo dobro. Uglavnom je, to mi se najviše svidlo. Najjača oblast je bila Skopje Crna Gora i predavači su bili fenomenalni, baš su dobro bili. Mnogo stvari smo... Molim? Dosta ljudi smo upoznali, to je cilj jednoga seminara da se družimo i eto, nemam ništa više dodat, osim što su ovi još iza autogovoru. Super, i meni je bilo super.